Dakle, imali smo jedan strašan ciklus, svetsko prvenstvo, plasman u elitnu A diviziju Lige Nacija i plasman u evropsko prvenstvo. Pa ipak, nije adekvatno, ti veliki uspjesi nisu adekvatno ispraćeni kod nas, u smislu nije bilo ono što meni najviše bode oči, podrške na stadionu. Da. Kako bi trebalo da bude. Da. Možete da mi objasnite taj fenomen? Pa to je jedan zaista fenomen koji bi možda odgovor na to pitanje trebalo da daju neki drugi ljudi koji su mnogo stručniji nego što sam ja ili vi. Žao vam je kada s jedne strane vidite, a to su recimo utakmice koje igramo van Srbije, kada vidite te pune stadione, kada vidite tu jednu prazničnu atmosferu, navijačku atmosferu. Nedavno je utakmica bila u Budimpešti protiv Mađarske, pa ste vidjeli 60-70 hiljada ljudi na stadionu kako navija, kako voli, kako bodri i tako dalje, tako dalje, svoju ekipu. Mi, nažalost, nemamo taj ambijent. Mi ćemo se truditi da kroz, pred svega, naše igre i rezultate, a i ponašanje na kraju krajeva, kroz tu neku borbenost, kroz taj neki, to neko požrtvovanje, ipak ubedimo ljude da dođu na stadion i da nas bodre. Jer podrška je mnogo važna, podrška pre svega igračima. Znate, nije isto kada se spuštate u rupu, a vidite da je prazan stadion. Ili kada vidite da je pun stadion. Mentalno se sve menja. Adrenalin je dolazi do nekog maksimuma, što je jako bitno i jako, jako važno. Ali, Bože moj, verujemo u neke bolje dane i verujemo da će ta podrška biti sve veća i veća. Ne smemo da se predamo. U svakom slučaju, mi moramo da radimo svoj posao najbolje što možemo i da Srbiju reprezentujemo na najbolji mogući način. Da li će to neko vrednovati, da li će to neko kritikovati, to je na njemu. Ali najvažnije je imati pošten odnos prema grbu, imati pošten odnos prema himni, prema zastavi, pošten odnos prema onome koga predstavljate, a to je ovaj narod i ova država. Eto, imat ćemo jednu zanimljivu situaciju s obzirom na to da je evropsko prvenstvo u Nemačkoj. Znamo koliko naših ljudi tamo radi, živi, pa i u okruženju Nemačke. Tako da ja nekako očekujem da će biti nekako domaćinska atmosfera Srbiji na evropsko prvenstvo. Ma, definitivno ćemo mi imati podršku, to je neminovno i tako će biti sigurno. To je ne samo od ljudi naše dijaspore, već i ljudi iz Srbije koji će ići na evropsko prvenstvo. To je zaista jedan turnir ogromnih razmera. A pogotovo kad imate svoju zemlju koja učestvuje u tome. I ta navijačka strast, mislim da će doživjeti jedan maksimum. I mi ćemo podršku imati sigurno, ali ta podrška je jedna vrsta i obaveze. Kada smo mi u pitanju, da jednostavno moramo dati svoj maksimum, da pokušamo da ne razočaramo nikog, već da damo ono što možemo i da negde imamo taj jedan utisak zadovoljstva kada sve završi. Dobili smo zanimljivu grupu, zanimljivu zato što je pre svega po meni teška, Engleska, Danska i Slovenija. Englezi su prvi favoriti za osvajanje kontinentalnog šampionata, s njima igramo prvu utakmicu. Danska je jedna izuzetna reprezentacija i kvalitetna i disciplinovana. Slovencu nekako mogu da se podvedu čak i pod neki hit, onako neprijatni su. Kako gledate na tu grupu, odnosno šta Pixi planira sad za... Morate da znate jednu stvar, da je ovo jedan turnir gde morate takmičarski da budete potpuno spremni. Kad kažem takmičarski, to je da pokušate da što više bodova stavite na konto. Na vaš konto, da na tabeli izgledate bolje nego protivnik. Ako analiziramo sve grupe, složit ćemo se da su teške, da nema lakih protivnika. Ipak je to jedna grupa od 24 tima u Evropi, ono što je najbolje. Jer to rezultati kažu, ne kažem ja.
rezultatski su te ekipe tu. S tim u vezi, oni posjeduju ponaosob kvalitet, to je nesumnjivo. Ako ćemo ići od zemlje do zemlje, naravno Engleska ima jednu fantastičnu generaciju igrača, da je izuzetno jak tim, da posjeduju individualne kvalitete, možda najbolje nego svi drugi. Imaju izuzetno brze igrače i oni jesu favoriti, da kažem, u našoj grupi, ali su favoriti u isto vrijeme i da pretenduju da postanu šampioni Evrope. To je po nekoj kalkulaciji i po onome što možemo da vidimo. Druga ekipa je Slovenija, s kojom smo već igrali u Ligi nacija prošle godine, tako. Poznajemo njihove kvalitete, poznaju oni naše. I to je jedna utakmica gdje će biti, kao i svaka druga, neizvesna. Interesantna i neizvesna, ali ćemo se truditi da utakmicu rešimo u svoju korist. To je sigurno. I onda dolazi treća utakmica protiv Danske, pretpostavljam koja će biti odlučujuća, utakmica koja će mnogo značiti i za njih i za nas, pretpostavljam. Tako da, ako imamo kvalitet, ako smo bolji, mi ćemo proći dalje. Ako ne, onda nećemo. To je vrlo prosto. Ali ima dovoljno vremena. Ono što ja kao selektor priželjkujem i volio bi da mi se ne desi, a to je da me povrede igrača dovedu u tu situaciju da budem neraspoložen i da budem nenasmejan. Volio bi samo da u junu mesecu svi igrači budu, oni koji budu na spisku naravno, budu 100% spremni i da ih povrede zaobiđu. Ne povrede, malo odu na neku drugu stranu. Dosta smo mi propatili na svjetskom prvenstvu po tom pitanju. Da. Šta bi po tebi bio uspjeh na evropskom prvenstvu? Otići što dalje u svakom slučaju. Veliki je uspjeh za jednu malu Srbiju, fudbalsku Srbiju, da je napravila posle više od dve decenije ovakav uspjeh, da se kvalifikovala. I tu ćemo se, ja mislim, svi složiti. A onda postavljati ispred sebe, naravno, ostale stvari koje mogu da dođu. Prva i osnovna stvar je da u grupi pronađete način i kroz rezultate da prođete tu grupu i da odete u to osmina finala, tako bi trebalo da bude osmina finala. A onda ćete korak po korak. Znači, prvo skoči pa reci hop, kako se kaže. Znači, ajmo da razmišljamo kako da kroz rezultate prođemo grupu i odemo tamo gdje svi želimo. A onda ćemo pričati o sljedećim ciljevima. Uglavnom, otići što dalje, ostati što duže na turniru, u svakom slučaju je nešto o čemu razmišljamo. Gro reprezentacije je sa nekim kozmetičkim promjenama, doveli su Evropsko prvenstvo i Ligu nacija i Evropsko prvenstvo. Mene sad zanima, pogotovo što je eto posle 24 godine to Evropsko prvenstvo izboreno, da li je ova generacija doživljava pik upravo na Evropsko prvenstvo? Pa svi igrači su negde u godinama kada sa pravom očekujemo da eksplodiraju, da bukvalno daju taj neki maksimum kako u mentalnom, tako i u fizičkom, a i u tehničko-taktičkom smislu. Jer to više, da kažem, nisu klinci, a nisu ni matori igrači, osim jednog, ja mislim da je Dušan Tadić, tako negdje 34 ili 5 godina, tako. Svi drugi igrači su zaista u tom piku što se igračke karijere tiče. I oni naravno moraju to da shvate da je ovo jedna šansa da naprave nešto lepo i nešto veliko. I nema sumnje, ja bar nema sumnje u njih, da će dati svoj maksimum. A na njima je naravno na terenu da to pokažu. Ja mislim da je dobar moment, pogotovo posle uspeha kakav smo napravili, jer oni su jedna generacija koja je ostala ili ostaće upisana zlatnim slovima u istoriju srpskog fudbala. Zašto to kažem? Zato što je ovo prvo evropsko prvenstvo za Srbiju pod njenim imenom.
sva druga takmičenja kad se budemo kvalifikovali, to će biti samo ponavljanje. Jer ne možete više prvi put, već je prvi put urađeno. Zbog toga kažem da su oni, njihova imena će biti ispisana zlatnim slovima. Generacija koja je Srbiju odvela na Evropsko prvenstvo, po prvi put. Sve posle drugi ili treći ili peti put, tako da to više nije isto. Ali naravno oni imaju odgovornost, isto kao i ja, da zaista ono, daju svoj maksimum. Nema tu velike filozofije. U svakom pogledu. Iz trenerskog ugla, da li tebi i reprezentaciji problem neki stvara činjenica da možda naši ponajbolji igrači mimo Tadića, na primjer Aleksandar Mitrović, Sergej, igraju u ligi kao što je Saudijska Arabija, koje je neko novo čedo, da kažemo, yes, tek je u nekom formiranju praktično. Pa dobro, bili bi srećni naravno da ih gledamo ovde u Ligi Petice, tako, u tom evropskom kremu, futbalskom. Ali njihov izbor je bio takav da su otišli tamo. Ali s obzirom na mentalitet koji posjeduju jedan i drugi, smatram da to ne bi trebao da bude problem. Ne bi trebao da bude problem jer oni, a i drugi igrači, a posebno oni, će se suočiti sa jednom činjenicom, a to je ta odgovornost. Odgovornost kada igrate za nacionalni tim. I tu nema više šetanja, tu nema više hodanja. Tu se ide do daske. Tu morate da idete bukvalno... Papučica gasa mora da bude do kraja. Znači, tu nema kočnica. E, u tom smislu smatram, poznajući ih za ove 2,5 godine, da tu neće biti nekih problema. Znači, oni i mentalno, a i fizički biti potpuno spremni. Da se uhvate u koštac sa tom odgovornošću koja će biti sigurno velika. Jer i očekivanja će biti velika, u svakom slučaju. Naravno, kao što je i uvek, i kao što je normalno. Da li planiraš onako u hodu neko, da kažemo, po znacima navoda, podmlađivanje možda ekipe? A zašto te to pitam? Zato što već izvesno vreme srpski fudbal, uopšte ne reprezentacija, kuburi, na primjer, na pozicijama bekova, pa evo pojavila se neka informacija da ćeš da zoveš ovog malog iz Crvene zvezde, Nedeljkovića. Pa pre svega me zanima kako razmišljaš uopšte ili ideš u tom smeru. Ono što je dobro, to je da u prozoru i u prozorima koji su ispred nas, a to je mart i jun, mi ćemo u martu imati 2 utakmice i u junu 2 utakmice. Znači, to su četiri utakmice, provere. I to je jedna šansa da i nekim igračima pošaljete poziv i da vidite da li to ima smisla ili ne. Jer to su ipak prijateljske utakmice, ima doza ozbiljnosti naravno, ali ima i doza eventualno nekog neuspeha rezultatskog, to neće boleti previše jer je to jedna pripremna utakmica. Ali kogod bude dobio poziv, na njemu je da opravda ta neka očekivanja i da tu šansu koju dobije, a dobit će, da je opravda. I da nije tu, ne znam da li zbog godina ili zbog lepote ili zbog frizure, već zbog fudbalskih kvaliteta. I ja igrače od prvoga dana, od marta 2021. kada sam postao selektor, spisak igrača je uvek zasnovan na mojim fudbalskim ubeđenjima. I ništa drugo ne postoji. Isključivo samo to. Tako da i u ovom martovskom, da kažem, okupljanju verujem, ako se ne desi nešto nepredviđeno, verujem da će biti nekih novih igrača kojima će se pružiti šansa da pokažu da ne grešim. Pa, pošto pratiš sve i često si baš na utakmicama, je li ima Superliga robe za reprezentaciju? Pa, da budem iskren, ako gledamo kvalitet
super ligaša, da, ako gledamo kvalitet domaće lige, tako. I ako gledamo grupu igrača koja je u reprezentaciji ili koja je, koji su oko reprezentacije, mislim da je teško porediti te dve stvari. Ipak sa ovog mog izbora daleko je to kvalitetnije od onoga što se meni nudi, ako mogu tako da kažem. Uz poštovanje prema svima. Naravno ima, ima da kažem, mladih igrača koji polako kucaju na vrata A tima, ali oni su već u našim selekcijama. Tako da se to prati, nije to nikakvo iznenađenje. Da li on igra za, za mladu, da li igra za omladinsku ili neku drugu reprezentaciju, on je, on je pod njegovo ime na, na, u svesci zapisano. Tako da je pitanje samo dana kada, kada ćemo se odlučiti da, da se takvom jednom talentu pruži šansa. I sigurno da oni svi negde imaju mesta i imaće mesta, ali zavisi od njih. Zavisi od njih. E, nije to samo stvar super lige, ali ima i onih igrača koji su van granica ove zemlje. Kao što je Mali Pavlović iz Bajerna, koji je potpisao ugovor, koji je počeo da igra, ne igra, igra i tako dalje, ali definitivno se radi o talentu, je li tako? Mi smo u kontaktu, naravno, sa njim. Znači, to nije završena priča. Pa zato nije mi. Zato što se serviralo da je to kao završena pa priča, da on pa dobro, će za Nemce. Mediji medij kako prenose, ja ne znam, ali na kraju krajeva on je taj koji će odlučiti. On, njegov otac, porodica, kako to već ide. Ali mi smo već razgovarali sa njegovim ocem. I dogovor je bio da sredinom januara, kada prođe sve, svi ovi praznici, kada se završe ti neki odmori, da ćemo ponovo se čuti i i videti šta i kako dalje. Prema tome, o, mi radimo sve što je u interesu fudbala. Bar ja, a i moji saradnici takođe. Superliga je jedno. Evropa je nešto drugo. U kom smislu? Pa mi imamo 25 poraza. Dva nerešena i jednu pobedu. Od 28 utakmica. I o čemu mi pričamo? A ta Evropa te čeka isto na reprezentativnom nivou. I sad mi recite ko je ovde lud. To je jedan rezultat koji je takav kakav je. Ne kažem to ja, to rezultati pokazuju. I da ne, da ne nabrajamo sve te neke stvari koje su se izdešavale u ovoj godini što se tiče klubskog, klubskog fudbala na evropskoj sceni. Prema tome, da bi igrao u reprezentaciji, potrebno je nešto više. Da bi igrao, da bi bio član A tima, potrebno je mnogo, mnogo više. Pa dobro, evo sad si malo pre rekao da, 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 će, za, za, da će biti prava šansa ove prijateljske utakmice, da se da, daju šanse nekima i verovatno i Superligi. Pretpostavljam Malom Nedeljkoviću, ne znam. Ma Mali samo treba da nastavi da igra ovako i nema brige za njega. I nemoj da se brine. Da. Ima tu ko prati i ko gleda. Stvarno je dečko na kraju ja odlučujem, prema tome mač je u mojim rukama. Samo neko samo radi neka, i neko samo neka dobar. Radi, nemoj se obazire na pisanje novina i nemoj da ga mnogo tapšu po, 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 po ramenu. Jer ti što ga tapšu sutra će da ga gurnu, da ga gurnu malo nizbrdo. Nizbrdo. To je, to je tako. Ali samo on nek nastavi da igra ovako i nemoj da brine. Dakle, imamo u martu imamo kontrolne utakmice sa Rusijom i Kiprom. Dakle. Tu će biti ovaj, eto, šansa za razigravanje, da kažemo, još nekih ideja koje imaš. U junu imamo takođe Austriju Beču. Austriju Beču. Ovaj, traži se još jedna. Pa znamo ko je, ali, nećemo, da, nećemo da, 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 otkrivamo zato što još nije potpisan, ali znamo već. To će isto biti, pazi, sopstvo. Ne, ne, odlične utakmice. Ovo nisu prijateljske, prijateljske. Ovo su utakmice gde se ti pripremaš za nešto. I onda ćemo tu morati, bar ja tako vidim, da probamo sve neke ideje. Da pokušamo da nađemo tu neku formulu. Ovaj, formulu, kako se kaže, za uspeh. Da li ćemo sa trojicom, da li ćemo sa četvoricom u zadnjoj liniji. A to sam te pitam, razmišljaš da menjaš možda... Pa ja kad bi našao nekog da mi kaže koji to sistem koji garantuje uspeh, ja bi mu odmah
ustupio u moje mesto. Ili bi ga doveo pored mene da sedi. Sistem u futbolu ne postoji koji ti garantuje da ćeš uspjeti. Sistem postoji da bi se respektovao. Sistem postoji kao početna faza igre jednog tima. A šta će se desiti na utakmici, to niko ne zna. Jer je svaka utakmica različita. Nemate dve iste utakmice. Ne znate kad će neko da pogreši. Ne znate kad će neko da šutne s 30 metara i da da fenomenalan gol. Ne znate kad će neko da predribla, kad će neko da centrira. To su sve stvari koje čine fudbal ovakvim kako ga gledamo i kako ga volimo. Ali u svakom slučaju pokušat ćemo da pronađemo i sistem i pružit će se šansa svakom sistemu i vidjet ćemo šta bi to trebalo da bude. Ja već u glavi imam, naravno, ideju. Dobro, ali to je moja... dobro kažeš sad. Pa ne mogu to da kažem. Ja već u glavi imam ideju i ja sam već... pa posle ove replasmana na Evropskom prvenstvu, ja sam već počeo da razmišljam i počeo sam već da pišem neke stvari kao podsjetnik da ne bi zaboravio. A u stvari ne mogu da zaboravim, ali ipak volim da zapišem vezano za tim, vezano kako treba da izgledamo na Evropskom prvenstvu. Naravno, prema očekivanjima nećeš ništa, jer si i ti, bez obzira na godine staža i tako dalje, i iskusniji posle mundijala i svega, pa nećeš sad davati neka obećanja, jer ovdje svaka pogrešna reč, Boga mi, može skupo koštati. Pa pogotovo ja, negdje kad kažem nešto, to dobije, poprimi jednu drugu dimenziju. Zato moram da budem i oprezan malo u tim izjavama. Iako od mog dolaska 21. godine na mjestu selektora, vi ste vidjeli jednu samouverenost i vidjeli ste jednu nevjerovatnu pozitivnu energiju koja je krasila naš tim i sve oko tima i tako dalje. I to je naravno donelo rezultate. Mi smo imali jednu fantastičnu kampanju za Katar. Mi smo kvalifikacije odigrali perfektno. Aj, neću reći perfektno, ali smo odigrali na jednom vrhunskom nivou. I na kraju to krunisali u Lisabonu, u jednoj istorijskoj utakmici za Srbiju i istorijskom rezultatu. Pobediti aktualnog prvaka Evrope nije lako. Ti koji kažu da je lako ili slučajno, izvolite ljudi, probajte vi da vidite kako je to lako. Nije to lako, to je jedan rezultat truda, znanja, pripreme, mudrih odluka i svega onoga što čini trenerski posao, što čini jednog trenera. Da osmisli i da ubedi igrače na kraju krajeva u ono, da moraju da veruju. Mi smo to uspeli. Sada smo ponovo na jednom zadatku, a to je Evropsko prvenstvo, gdje moramo isto tu jednu pozitivnu energiju da imamo, ali bez velikih obećanja. Jer ne verujem da će jedan trener od ovih koji budu učestvovali na Evropskom prvenstvu vam reći ja ću to, mi ćemo to i nemojte da brinete i tako dalje. Mislim da će svi biti vrlo, vrlo zakopčani, da će pokazivati respekt prema protivnicima, a sve što urade, to je naravno benefit za njih same. Tako da imamo dovoljno vremena da vidimo u kom stanju ćemo se sastati, pre svega mislim na igrače, a onda ćemo odrediti naravno i ciljeve koji su pred nama. Nećemo ići u Nemačku, naravno, da budemo turisti. Jedna mala digresija, vezano zapravo nema direktno veze sa prestacijom. Već si sublimirao kako su naši klubovi prošli u Europi, to je stvarno ipak bilo neočekivano. Mislim, ja ne želim da komentarišem, niti da pravim neke dublje analize. Ta vrsta posla je njihova. Ako žele da objasne zašto, kako i tako. Da li su to ipak prevelika očekivanja bila? Da li je kvalitet takav kakav je? Pa moramo da budemo realni da kažemo ne. Mi ne pripadamo Ligi šampiona. Mi ne pripadamo Ligi Evrope. Mi možda pripadamo Ligi konferencije. A tu treba biti realan. I treba biti hrabar za tako nešto da kažeš. Ali to nije na meni.
Ono što sam video, ja imam sliku. A gledao sam sve. Gledao sam sve od Vojvodine do Manchester City-a. Posljednju utakmicu. Znači sve naše klubove sam dobro pratio i gledao i imam svoju sliku. Ali da su rezultati loši, jesu. Da smo otišli na neko 19. mesto na rang listi i to je tačno. Mi smo morali da ostane među 15. Mi smo morali to. Ali kad ne pobeđujete, jednostavno rejting pada. Tako da, ali tu smo mi da malo pokrijemo sve. Tu je Fudbalski savez, tu je A reprezentacija koja je, da kažem, donela veliku radost generalno za fudbal u Srbiji. Ne meni, ne Draganu Džajiću, ne znam kome, već generalno. Svi imaju prava da se raduju, jer ovo je njihov uspjeh. Ja uspjeh ne prihvatam kao lični. To što ja mislim u sebi, kako moje srce kuca i kako moja duša diše, to je jedno. Ali ovo je uspjeh za sve. Pa sigurno nije bilo sve med i mleko. Hteo sam da te pitam, imao si sigurno i ti nekih teških momenata od kako si postao selektor. Možeš da mi kažeš kad si se osjećao nekako baš, na primjer, ne znam, da li da kažem loše ili ne baš dobro? Pa ja sam uvek za neku konstruktivnu kritiku i dobro je kad imate kritičare koji će vas opomenuti ili... Jedna zdrava kritika je uvek dobro došla. I trenerski posao je takav da je izložen kritikama. Jedna utakmica se gleda drugačijim očima. Vi je vidite ovako, ja je vidim ovako. A onaj treći je totalno vidi drugačije. Znači jednostavno sve je to jednostavno tako. Ali nema niko prava po meni da vas vređa. I mislim da mora se pokaže poštovanje pre svega. Respekt. I da ničija karijera ne sme da bude dovođena u pitanje. Da li neko zna, manje zna, zna ili više zna i tako dalje i tako dalje. Te, na te stvari mora da se vodi računa. Ali dobro, ljudi sebi daju za prava da tako... A pogotovo danas, sa ovim svim društvenim mrežama, može svako svašta da kaže. Da zabavlja narod, da bude interesantan po nekom osnovu, što nekakve veze sa fudbalom nema. Ali, Bože moj, ovde je jako bitno da odnos moj prema državnom grbu i moja odluka i pristanak da dođem da vodim reprezentaciju dovoljno govori o mojoj lojalnosti prema svojoj državi i o tom patriotizmu. Jer ako ćemo oko para da pričamo, pa ja mogu para mnogo više da zaradim negde van granica ove zemlje. To je 100%. A to je sigurno. Znači, nije motiv bio novac. Zašto sam se prihvatio posla biti selektor? U Srbiji koja strašno puno očekuje, u jednom momentu kada smo bili u knockdownu, kada bi možda retko ko prihvatio, je li tako? U tom momentu. A ja sam došao i rekao sam joj da idemo u Katar. I to sam bio ubeđen. Srećemo se svi. Ja sam bio ubeđen da idemo u Katar. Srećemo se. I ja sam vam pokazao i dokazao svima da je to tako. Prema tome, kažu za uspeh su vam potrebni prijatelji. A kaže za malo veći uspeh su vam potrebni i neprijatelji. Zašto? Pa zato što vas oni negde motivišu. Da, teraju da ideš dalje. Teraju da ideš dalje. I oni su kao takvi u stvari najveći hroničari vaših uspeha. Lepo rečeno. Pa lepo rečeno, mislim, ko je shvatio, shvatio, ko nije, šta da mu radim. Čekaj, Mundijal, Liga nacija, Evropsko prvenstvo. Pa vidi, moj ugovor je dve godine i devet meseci. Potpisan u martu 21. Evo u decembru, sada 31. ističe. Znači, tačno dve godine i devet meseci. Za taj period mi smo uspeli
da odemo na mundijal, u Ligi Nacija da promovišemo Srbiju u A diviziju, da odemo u krem de la krem evropskog futbola i budemo među 16 ekipa u Evropi. I ako mi to neko kaže da je loše, a pritom ste dobili nekih 3,5 miliona eura kao nagradu što ste bili prvi, pa i to nije dobro, i to ne valja. Pa ja ne znam o čemu mi pričamo. Mislim, promovisati Srbiju iz neke C u B i onda iz B u A i biti deo 16 ekipa najboljih u Evropi, ja mislim da je velika stvar za srpski fudbal generalno i za fudbalski savez na kraju krajeva. A onda da vam dolazi evropsko prvenstvo gde niste bili 100 godina i uspete da se kvalifikujete. Da li si prvi ili drugi u grupi, totalno nebitno. Jer smo mi utakmice koje smo trebali da dobijemo i izgubili. No. Protiv Mađarske. A neke utakmice koje smo možda trebali da buć, mi smo pobedili. Ili smo dođe došli do boda. A dođe na isto. A dođe na isto. Dođe na isto. Krajnji cilj je ostvaren. I taj, ja kažem da je to strateški cilj Fudbalskog saveza. Jer mi kad smo krenuli kvalifikacije da igramo, u martu mesecu, gospodo, šta nam je činiti? Kaže, moramo da idemo na evropsko prvenstvo. Jel moramo? Sam rekao, okej. Okay. Možemo, hoćemo, ići ćemo. To je bila moja izjava. I to se i desilo. Tako da, pobjedi nemojte gledati u zube. Nekada i sa slabijom igrom, sa slabijim utiskom koji ostavite, vi dođete do rezultata. Što je najvažnije? Što je jedino? Pa to je negde najvažnije. Kao što mi jedan pametan čovjek u ovoj državi kaže, samo je semafor, kaže, merilo. Kad znam, rekao, moramo, ipak, mora to malo da bude i lepše, i bolje, i dominantnije. To. Ma, kaže, ko te to pita, kaže? I onda me pitao me, se ti sećaš, kaže, kakva je utakmica bila Zvezda Marsej, 91. Kaže, to niko ne pa, niko se ne sjeća kakva je utakmica bila. Svi znaju da je Zvezda evropski šampion. E tako? A kakva je utakmica, sadrži utakmice, to da ne govorim. Jer tu je bilo ničega. Ničega. Mislim, po onome što se pokazalo na terenu. Očekuješ golove, očekuješ akcije, dinamiku i sve. Ništa od toga nije bilo, ali je rezultat krajnji takav da je Crvena zvezda šampion Evrope. I to ste zapisano u istoriji. Za uvek. Za uvek. Da. Posle ove tri stvari što smo rekli, šta si uspeo, jer te zove, ili imaš ponude? Sigurno imaš. Pa imam, da. Sigurno imaš. Imam, ali ja sam dovoljno korektan. Profesionalno sam korektan, jer ne želim ništa da radim iza leđa Fudbalskom savezu Srbije. Da razgovaram o detaljima, o ponudama i tako dalje, mislim da bi to jako, jako loše bilo. I to samo loši ljudi rade. Ljudi koji nisu ozbiljni, ljudi koji nisu profesionalni. Da imam ponuda, da. Da sam razgovarao, ne. Upravo iz razloga prema respekt, prema lojalnosti i ugovoru koji imam. I ugovoru koji imam. Tako da, a onda ćemo doći do onog pitanja, a do kad vam je ugovor? Sad se slije. Ja znam. Dakle, ako sam ja dobro razumeo, moram da priznam da nisam, ugovor je... Ima ljudi koji bolje znaju od mene, pa kažu neće voditi evropsko prvenstvo, neće ići, to nije on će ovako, on će ovako, sve bolje znaju od mene. Iako sam laik, to i ja znam da nije tačno. Dakle, ugovor je, čini mi se, do januara koji se automatski produžava plasmana na evropsko prvenstvo do zaključenja evropskog prvenstva. Tako. Jel sam u pravu? Tako. Dobro, to smo redili. Da li gledaš dalje, da li gledaš ka Americi, ka svetskom prvenstvu, ne treba stati. Ne treba stati sad. Ne treba se zadovoljavati ovim. Ne sme da se stane. Generalno za srpski fudbal je jako važno da ima kontinuitet učestvovanja na velikim takmičenjima. To je po meni onako jedna od osnovnih karika koje ti daju neku mogućnost da se nadaš da ćeš jednoga dana napraviti neki uspeh. Nije lepo kada vas nema 20 godina negde, pa onda se pojavite. Pa vas onda nema 15-16 godina, pa ponovo. To nije dobro. Ovaj kontinuitet koji je napravljen, on treba da se nastavi. Taj trend treba da se nastavi. I
tu ne sme da se stane. Da li sa tobom ili... E pa sad, da li sa mnom ili s nekim drugim? A kako se ti osjećaš? Videti. Pa moja lojalnost i moj patriotizam nikad nije dolazio u pitanje. I to ne sme niko da ima dilemu oko toga. Ali da bi se nastavilo ili nastavila saradnja, tako, mora da se sedne, da se razgovara. Koji su ciljevi, mogu li ja tec, ako me neko vidi da nastavljam, da li on smatra da sam ja kadar da iznesem taj teret, pa da reprezentaciju odvedem u Ameriku. Pa posle Amerike na Evropsko prvenstvo, sledeće 28. tako. Mislim, ljudi razgovaraju, ljudi razmenjuju mišljenje. Ili neko smatra da to nije moguće, da treba pronaći neko drugo rešenje. To je sada isto jedna opcija koja je na stolu. Ja za sada nisam ni sa kim razgovarao. Smatram da još uvijek ima vremena. Moj ugovor traje još, danas je 26. 7. Koji je danas decembar? 26. Znači, eto, do 31. koliko je to? Imamo još nekoliko dana da sam ja pod ugovorom sa Savezom. A onda, naravno, prelazimo na onu klauzulu koja kaže ne brini, ti nastavljaš. Ali neke stvari bi trebalo ipak, ako je do ozbiljnosti, da se znaju ranije. Ali trebalo bi, trebalo bi u svakom slučaju. Vidim da ti kažem, da vam kažem da budem... Neko mi je zamerio što sam jedan voditelj ti rekao ti. A mi privatno se znamo, pa sam ja rekao ti. Ja kažem, onda su rekli kao, pa nije u redu što je oslovio sa ti. I ja se stvarno, ako je to moja greška, prihvatam, tako da vam kažem. Vi ste dobro upoznati sa celom situacijom, ali šta sam teo sada? Otišla mi misla. Ovo, ti i vi, i ode mi misla. Ne, rekao sam ranije, trebalo bi ranije neke stvari se znaju. Da, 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 da. Ja sigurno neću čekati leto. To je definitivno. Jer ja moram da znam svoju budućnost, da tako. Odgovoran sam čovjek, imam porodicu, imam taj jedan pošteni profesionalni odnos prema poslu, prema porodici pre svega, prema ljudima sa kojima radim, prema ljudima koje volim. Ja sigurno neću čekati leto pa da kažemo ja nastavljam da budem selektor ili ja sad idem i tako dalje. Mislim da će to ili da bi to trebalo se rešiti mnogo ranije. Za razgovor ne možete sami sa sobom ugledalo da pričate, tako. Morate da imate sagovornika. Neko može i sam sa sobom ogledalo. Ima ovih što sami sa sobom ogledalo pričaju i nemam ništa protiv toga. Tako vežbaju da budu govornici i da budu upečatljivi. Dosta je utisak. Ali ja nisam od onih što gledaju i ogledalo. Imam samo još jedno pitanje za kraj. Šta bi poželao u 2024. godini sebi, reprezentaciji, Srbiji? Pa vreme leti i... Svaki put kada dođemo u ovaj neki period, a to je ovaj decembar mesec, sumiramo neke rezultate u toku godine i ono sve što se desilo, rezultatski gledano je odlično po reprezentaciju i po Fudbalski savez Srbije. A nova godina nosi nove izazove. Kalendarski se ona menja, nije više 23. nego će biti 24. Stariji smo, mudriji smo, iskusniji smo. A ono što bih poželao sebi i moje porodici, to želim svima. A to je pre svega zdravlje, da ljudi nemaju problema sa tom vrstom problema i da zdravstveno budu dobro. To je, mislim da zdravlje nema cenu. Naravno da ih prati dobra sreća u poslu, da ono što sami sebi požele, da im se to i ostvari. A na prvom mestu je zdravlje, uspeh, radost, osmeh, lepo raspoloženje, jer to je ono što nas motiviše i to je ono što nas tera da radimo i da živimo. Sve drugo je pogubno. Tako da svima želim
srećnu novu godinu, božićne praznike, da provedu u miru, u spokojstvu, u radosti, da ih zdravlje služi i da sve što sebi požele, da im se to i ostavi. Nije to lako, ali bar jedan deo da se ostvari, ja mislim da će doneti tu potrebnu sreću. Kako za porodicu, tako i za društvo, tako i za ljude oko vas, komšije i sve ostalo. A naravno, sa profesionalne strane, naravno želim da Srbija bude uspešna na evropskom prvenstvu. To je nešto što nećemo svi biti fokusirani, da ostavimo najbolji mogući utisak, da se borimo do kraja, da bukvalno damo sve od sebe za svaki bod koji će biti važan. Iksi, hvala ti na razgovoru. Hvala vam.